još kažu da u Srbiji postoji i petogodišnje doba, a to su izbori. E sad, prvi nagoveštaj proleća su visi babe, prvi nagoveštaj leta golotinja na Instagramu, mada toga ima cele godine, prvi nagoveštaj jeseni miris pečenih paprika, a prvi nagoveštaj zime psovanje toplana zbog hladnih radijatora. E sad, što se tiče izbora, nagoveštaja ima više. Stranački štandovi sa blokčićima i olovkama, nenajavljeni gosti u vreme ručka, dobar dan, volite li našeg predsjednika i ono najvažnije, otvaranje deonica autoputa. Pa sad, koliko toliko? Par kilometara, par kilometara. Ovoga puta proslavili smo otvaranje autoputa Ruma Šabac. Ovo je... Ovde izlazimo, znači, Senatora Major Štitar Stepčević. Ovde imamo 54 kilometara. Ovaj deo došao mi sigurno. 54,5 kilometara, znam to napred sve. Vi ćete, gospodine Vesiću, njemu da kažete koliko ima kilometara. Pa nije 54, nego 54,5. Ajde, čik, da nabrojite, Vesiću, pored kojih sve mesta će da prolazi autoput. Koliko znaš Topon ima, a? Evo, gledaj i uči. Jedno će biti Smajli, dakle, od Bačkog Brega, Sombora, Kule, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, Novog Bečeja, Kikinde i Crnje. A drugo bi trebalo da bude Beograd, Zrenjanin, Zrenjanin, Novi Sad. Da napravimo taj nepravilni trougao koji ponekad liči na četvorougao između Beograda, Inđije, Novog Sada, Zrenjanina i ponovo Beograda. Trebalo bi da se završi Pakovraće, Požega prema Beloj zemlji i Kotromanu prema Višegradu. Naravno prema Dugoj Poljani i Poljaru, Petraka prema Prokuplju, dakle, i Beloljinu, Dunavski koridor koji ide od autoputa Beograd, Niš preko, pa onda skretanje, pa do Požarevca, pa od Požarevca preko Majlovca i Velikog Gradišta. Naravno, Moravski koridor koji nekako zaboravljamo, do Koševa, znači do skretanja ovamo ka Aleksandrovcu i do Bezmalu ulaska u Trstenik, tu su Stopanja i Trstenik. Onda se završava taj deo do Vrnjačke banje i do Kraljeva, a onda sa druge strane od Čačka, od Preljine do Adrana, odnosno do Kraljeva. Gotovo neverovatne stvari. E sad vidite, deco, kako je bilo pre GPS-a. Morao si pre svakog putovanja da pozoveš jednog ovakvog tipa, da se naoružaš strpljenjem i ako sve uspeš da zapamtiš, on ti tačno sve lepo objasni. Samo još ovo nije jasno, od Duvaništa do Petlovače, ako idemo vamo preko Majura, kako stižem do Štitara? I zato će sutra i svakome iz Majura, Slepčevića, Duvaništa, Petlovače, Štitara, svakog drugog mesta do Lipničkog Šora i Loznice. I Drenovca, znao sam. I ovamo do Vitlojevca i Grabovaca, znam. Pa će iz Pećinaca da traže da dodam i Popince i Putince. Nemojte još i Popince i Putince, molim vas. Ja da sam stigao i ovo do sada popišem. Ali evo sada prilike i da vidimo jedan aspekt autoputa na koji mnogi od nas inače ne obraćaju pažnju, jer brzo živimo u ovom brzom vremenu i nekako kao da propuštamo suštinu, vozići prosto od tačke A, recimo Ruma, do tačke B, recimo Šabac, i podrazumevajući da je ispod točkova automobila asfalt koji jedino tome i služi. Hej, bre! A kada ste poslednji put malo usporili, pogledali u prilaznicu, uživali u pogledu na bankinu, osjetili magiju kanaleta. Zdravo, deco. Ste dobro? A lep autoput? Je super. Super je. Dobro. Sad bih vas zamolio da pogledate ovu lepotu, ovo je jedan od najlepših izlazaka na most, na Savu, ovde pred ulazak u Šabac i bukvalno možete da vidite kako je listopadno drveće, kako i topola i jasen mogu da budu bukvalno veličanstveni ovde. Kako izgleda to čudesno, to je... Ali Azbjer stvarno lepo uredi sve ovo, znaš, i zaštitne ograde, i bankine, i kanalete, ove, stvarno dobro to urade sve. Pogledajte, svuda potpuna zaštita i sa leve i sa desne strane i na sredini i perfektno urađen autoput. Ajde, stigli smo pa sad. Slikajte se na autoputu da vide ljudi kako autoput izgleda. Dobro, nek vidi narod kako izgleda autoput, ali ipak treba skrenuti narodu pažnju da ne shvati bukvalno reči predsjednika da se slika na autoputu. Prosto iz bezbednostnih razloga divite se narode bankinama tokom vožnje. Ako imate suvozača, nek on uslika sve prelepe elemente autoputa, pa kad lepo stanete na piš pauzu i pljugicu, na miru pregledajte snimke.
Teško je naći reči zahvalnosti za čoveka koji nam je prvi doneo autoputeve u Srbiju, dok se ovde još nije ni znalo da to postoji, ali jedna gospođa uspela je da nađe reči i čak da ih sklopi u rime. Tipa šta, kao bankina je baš fina, a kanaleta seksi ko starleta, to ili... Dragi gospodine, ja baš cenim vaše ime. Treba svakom dobar biti, svakom želju ispuniti. Al dobrota vaša sada cenjena mora biti, jer sve kažete narodu svom i nikom ništa nećete skriti. Moja je želja veoma skromna, jer ja sam samo žena mala, al predsednik sve što postiže, to su njegova zalaganja dala. Iako kažu da vodi funkcionersku kampanju, ja volim da ga gledam i noću i danju. Direktan prenos više sati traje, naš nam predsednik autoputeve daje. Snese ih lepo ko koka jaje. U sličnom tonu zahvalnice, doduše ne u stihu već u prozi, čuli smo i nekoliko novinarskih pitanja, od kojih je najlepše bilo ovo. Želi može jedno pitanje iz Informa, poštovanje, gospođe Zvezdane Jevtić. Kako se osjećate kada vidite Preobražaj iz Srbije, čiji ste vi pokretači sa vašim saradnicima, nosilac u svakom drugom, ekonomskom i svakom drugom smislu? Hvala vama na tome, ali narod je pokretač. Lepo pitanje Informera, priznajem, ali i ovo bi još lepše zvučalo u stihu. Recimo, vi ste, predsjedniče, pokretač Preobražaja, bankine i kanalete lepe su do jaja. Nažalost, ne vole svi poeziju i bankine i zato i ovoga puta se našao neko da upropasti trenutak. Ajde, stručnjak. Mladen Savatović, Njena televizija. U vezi sa ovim putem, rekli ste u decembru 2019. da će biti gotov za tri godine, to je do kraja 2022. godine. Međutim, prošla je 2022. Evo, praktično je kraj 2023. Ušli smo, dakle, probijeni taj rok. Interesuje me zašto rokovi, to jest dinamika radova, ne prati obećanja i da li ste vi zadovoljni dinamikom radova? Kao što sam već nekoliko puta rekao, ono se N1 je nepristojno srednje ime i ne umete da pustite čoveka da vam odgovori kada je nešto. Pokušavate da pokvarite i ono što je najlepše u Srbiji, ono čemu se svi raduju. Dakle, pišemo, Savatovica N1 hteo da pokvari ono najlepše u Srbiji, da iskrivi bankinu i da se ispiša u kanaletu. Stručnjaci sa N1 kvare nam bankine, ali došlo je vreme narod da ih skine. Ipak niste uspeli, dragi kolega, da uništite ovu svečanost, jer u inat i vama i svima ostalima koji postavljaju pitanja, umesto da pišu pesme, predsednik je ovaj skup završio rečima. I svima koji su sumnjali, beskrajno volim Srbiju, Srbija mi više od života znači i nikada neće moći da me pokore, makoliko to pokušavali. Neka živi naša Srbija, do sledećih pobeda, do sledećih kilometara autoputeva i brzih saobraćajnica. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živela Srbija, napred Srbija. Hvala predsedniče, ovim je ceremonija otvaranja završena. Otkud sad ovo? Ko sad hoće da ga pokori? Mislim, krenulo je kao otvaranje autoputa, a završilo se kao... This is Sparta! Nas, 300 naprednjaka, branimo termopilske kanalete od 10.000 Savatovića. I zato, bankina mi više od života znači, ajde da vas čujem, plaćeni klicači. I što ste znali kroz teške dane, da verujete svom rukovodstvu, hvala ljudi, nego da ja nastavim da govorim.